I pozdrav ljudi, evo nas opet u epizodi Minecraft preživljavanja. Danas sam odlučio da malo povezujem ove delove koje smo do sad izgradili, pošto sve nekako izgleda odvojeno. Ovo bi trebalo da opet predstavlja neki grad i jednostavno ne dolazi u obzir da to bude odvojeno jedno od drugog. Tako da, krenuo sam da dizajniram ovaj put i mislim, iskreno, ova trenutna probavao sam još par kombinacija, ali ova trenutna kombinacija mi se baš dopada. Mislim da će da legne jako dobro. I sad napravim brdo ovih blokova, samo treba će mi još, nije ovo dovoljno uopšte. I evo nas nazad. Sad sam već završio jedan deo puta i želeo sam ovaj deo da izgradim, ali u principu gledam da ostavim malo trave sa strane, zato što mislim da nikako ne treba sve da bude u betonu i gledam tačno koliko bi trebalo čega da ostavim. Da malo da ovaj deo pomerim. Da izgleda nekako ovako. Da, ovo je bila cijela fora. I kao što možete da vidite, trenutno koristim shadere, ali ne one standardne, pošto uglavnom ljudi koriste Unbound, ali zbog snimanja i svega ne mogu da dobijem dovoljno dobar FPS, tako da ovo je zapravo jako dobar shader koji obezbeđuje dobar izgled, meni se barem dopada. Može dosta da se podešava šta vam se tačno dopada, a opet imate dobar FPS, tako da, to je jako cool. Dopada mi se ovako kad ostavim neke delove sa travom, a opet neke delove skroz postavim u betonu. Jer kao baš daje neki osjećaj da je u pitanju grad, da nije neko selo ili bilo šta, neka periferija.
I sada sam uspio da završim veći deo ovog puta. Kao što ste vidjeli veći deo u timelapsu, vidjeli ste otprilike kako je to izgledalo. U principu kad vidite jednom dizajn, dalje od toga je samo ponavljanje. Sada ja u principu gledam da postavim još par detalja. Treba mi malo više trapdoorova. Sa strane sam imao ovako podignutu zemlju i onda zidove dvorca. To je malo zeznuto bilo korigovati jer nisam htio sve da poravnam. Pa sam bukvalno napravio kao ove male zelene delove koji će da predstavljaju kao ogromne saksije. Interesovalo me ovdje da uradim 2 drveta. Da napravim onako svojeručno bez sađenja. Mislim da bi to baš dodalo onako životu samog grada. Pošto ovo zelenilo već poboljšava grad dosta. Zamisli tek sa 2 drveta. Mislim da sam jedno da, na primjer, ide ka tamo, da ga napravim u neku visinu pa da krošnja bude većinski u sredini ka tamo, a ova druga ka ovamo. Mislim da bi to dosta dodalo lepoti ovog grada. Tako da, bacit ćemo se na ostalu dekoraciju i sad ovo postavimo ovako ovdje. Pa ne znam. Želeo sam jednostavno da mu da neku teksturu kao nekog stabla. Ne izgleda loše, ali mislim da će mi trebati za to konkretno, mislim da se zove, iz pustinje postoje dry, nemam pojma kako se zove, iz pustinje svakako postoji biljka koja mislim da bi fenomenalno izgleda kao stabljika. Najbliža pustinja mi je u ovom pravcu, tako da ćemo polako krenuti i treba da pokupim lišće i eventualno tu biljku iz pustinje koju nema blage veze kako se zove, znam samo kako izgleda. Konkretno sam mislio na ovo. Samo da vidimo sad kako se to zapravo zove. Ok, ovo je samo ispalo. Zar ja ne mogu nikako da uzmem... Imao sam Silk Touch i ja ne mogu nikako da uzmem to. Ovo je bio zanimljiv fail gdje sam zapravo skapirao da ne mogu da pokupim sa Silk Touchem stabljiku ove biljke koje se nalazi u pustinji, tako da morat ćemo da smislimo neku drugu ideju. Tako da evo nas nazad kući. Evo ga, da prikažem samo Villager, odnosno Wandering Tradera u njegovom outfitu koga ste vidjeli u prošloj epizodi. Mislim da jako dobro izgleda. Što je najčešće stabljika iz džungle, pa ne znam. Možda izgleda čak i najbolje. Jedna ovdje. Postavimo lišće iznad. Naravno da je ova posljednja otišla negdje gdje ne bi trebalo. Naravno. To. Dobar je efekat, iskreno. I mislim kad dodam još i azaliju ovako sa strane, u pojedinim delovima, neću svuda, mislim da će to baš fenomenalno da izgleda, tako da malo po malo i napravit ćemo nešto fenomenalno. Nastavit ćemo svakako oko određenih puteva, tako da stavljamo ovo lišće. To je konkretno na delovima koji jednostavno ne bi trebalo da budu prohodni, pa da ne bismo konstantno prolazili svuda. Odnosno možemo uvijek da preskočimo, ali jednostavno će onako, bit će usmjereno gdje bi trebalo da se šeta. Sad se još nešto premišljam, mislim da bi mogao još na jednom delu da dodam ovaj deo, da malo bude lepše ograničen. Mislim da bi dalo dosta bolji efekt, tako da da. Upravo to. Bukvalno sam morao onako trenutak da zastavim, samo da vidim, prije nego što krenem da gradim drveće, koliko lijepo izgleda onako prizor. Pada kiša, ja se nalazim ispod nadstrešnice krčme i to je to, cijela atmosfera, sve ovako lijepo sija. Tako da mislim da ovo kreće jako dobro izgleda i samo će izgledati bolje. Bukvalno sam krenuo sa ovom gradnjom bez ikakve ideje za custom drveća. Pošto uvek sam mislio da je to zapravo mnogo teško, ali
Bukvalno možete da vidite da nisam imao razloga ništa da pogledam sa strane i već sam uspeo nešto što mi se dopada da sagradim. Tako da slobodno pokušajte i vi u vašem svetu da sagradite nešto ovako. Ne mora da bude ovo drvo, nego bila koja građevina za koju mislite da je samo nemoguće da se sagradi. Sad na kraju sam se odlučio da završim ovu četvrtinu ograde samog ostrva, ako je uopšte i četvrtina. Pošto ovaj početni deo sam jednostavno popločao, to ste već primetili. I želeo sam jednostavno da postavim ogradu, jer ako to budem radio sve u jednom projektu, mislim da će mi postati mnogo dosadno. A ovako, ako ga malo razdvojim, mislim da će dosta biti podnošljivije. Probamo sa basaltom. Izgleda dosta bolje. I na primjer, kao dekoracija da bude ovo. Mislim da je ovo mnogo bolje. Sada ovaj početni deo praktično je završen. Sada bih želeo još da pokupim dodatni basalt, pošto mi je u međuvremenu nestao. I da vidimo eventualno šta ćemo sa ovim mostom ovdje. Tako da idemo polako. Sada ćemo opet od početka da krenemo i da popunjavamo ove delove gdje smo postavili basalt. Mislim da ametist jako dobro izgleda ovako. Ja skoro nikad nisam koristio ametist i sad sam mnogo samo uzbuđen da vidim kako ovo izgleda i već mi se jako dopada. Ali sada treba da vidimo gdje sam ja ostavio rupe, pošto sam ostavio prostor za, evo ga, za basalt. Samo da vidim da li ima još negdje, evo preskočio sam ovo, ali mislim da je to to. Trenutno se razmišljam da li samo da postavim ove lampe ovako po ogradi, ali mislim da, ne znam, mislim da zakidam sebe jako dobrog izgleda kad bi napravio onako bandere bukvalno na određenim delovima i tu postavljao lampe. Tako da ću vjerojatno to da uradim. Na kraju, ovdje iza mene, sam želeo da uradim jedan štand onako za prodavanje cveća i mislim da bi jako dobro došlo uz ovu kao opuštenu atmosferu. Gdje, na primjer, ovdje postavimo neku klupu koja jednostavno onako dozvoljava da gledaš zalazak sunca, pošto nije baš najlepši pogled trenutno, ali poenta je tu, jednostavno za opuštanje ispod drveta. A sa ove strane bi mogao da bude taj jedan štand gdje se prodaje cveće. Evo, mogao bih ovako, na primjer, da postavim kao neki stočić. Ovo će biti u pozadini. Dok sa ove strane, kako bi ovo moglo da izgleda, mislim da bi moglo isto, ali sad ćemo da vidimo. I ovako bi otprilike nekako trebao da izgleda taj štand. A ispred njega se u ovom delu nalazi villager koji već prodaje šta se već nalazi na štandu, odnosno u ovom slučaju cveće. I mislim da tu mogu da postavim ovako i onda da postavim trapdoorove. Da bi to trebalo da izgleda dobro. Da. Meni se dopada. Sad ćemo samo još krov nekako da uradimo. Krov bi već mogao možda od vune da uradim. Ili eventualno kleja, pošto ja nemam vunu. Ali vidjet ćemo sad svakako. Pošto trenutno nemam dovoljno vune, ja ću uzeti most pa ću napraviti sad krov od njega. Pa ćemo napraviti neku kombinaciju koja će dobro izgledati. Mislim da ovako jako dobro izgleda. Hoću da ga pogledam sa više strana. Možda bi trebalo eventualno još malo mosa da dodamo na vrh. Eventualno lišće. Nešto ovako.
I sad ja ne znam da li će, on će verovatno da, moći će da izađe odavde, tu je malo problem, ali smislit ćemo već neki način kako da ga mi ovdje zadržimo. I ovako sam želeo da odjavim ovaj video sa pregledom na sve što smo do sada izgradili i jako mi se dopada, znači custom drveće, ovaj shop ovdje, odnosno štand, sve jednostavno jako dobro izgleda i pustit ću vas da uživate do kraja videa. Pozdrav!